doka ne MC. Zato daj im bacim jednu bombu. Daj da im bacim jednu bombu. Zato daj im bacim jednu Mali, bombu. hoćeš sa nama, idemo u akciju. Znači ono, bit će vrh totalno folk modela. Šta je bre, čal, ne mogu čitati lektiru, šta je bre? Kakva lektira bre, šta će ti to u životu ko još čita lektire pomogu? Pa šta hoćeš da radiš? Čudovan kesa. Polite ovo, jedan kecko ni jedan. Evo ti kupi bre tu ocenu, čoveče. Evo moram da uzem kapu i baterijsku lampu, idemo bre u akciju, idemo da lovimo bre. Samo para i ništa drugo bre. Znači kreni sa nama, odmah stavi tu lektiru. Ajde, nuću pre s vama. Sve mi miriše na Five Chanel, i moje vile nisu besplatne, paže se... Dobro, važi, ćao Lutko, ćao. Jao, pa šta ti radiš, a? Šta čitaš? Lektiru. Evo, viš koliko, 170. Daj bre, šta će ti to bre? Nađi neku curu bre, neku mačkicu, nešto, malo neku ribu. Sad si ti u godinama tim gde ti treba bre malo, će pubertet da se knjige završi. Ima vremena za mene, ti, tebi neću pričam. Ćao. Znaš, u 10 jedino mogu, između 10 i 11 posle ne mogu. Ajde, beži, moram da Ajde, ćao, ljubav. Ajde, beži. Zastavi se bre ti knjiga, nađi bre nešto malo da izvataš neku curu bre. Pa šta bre, imam 13 godina, čao, ti imaš 32 godine. Pa šta bre, ljubav ne zna za godinu. Viš kako tvoj čale bre. U 8 sa jednom, u 9 sa drugom, u pola 11 sa trećom. A tek počinje noć. Idem sa četvrtom u 12. Dobro, ne zanima me tvoja hronološki poređene žene. Beži. A sa 5. i 6. sam već u 2 i 3. Sad si zatvorio, sad Sa ne znam jednom imam pola sata, u 7 sati i po, pa neću moći da dođem. Sad, deca stao sad, ajde. Aj, pušti knjige, nađi cure. Si posao, jebem ti, i sve, ovaj sistem ne valja, i državu glupavu, i radiš bre od jutra do mraka za pomoranđu jednu, nemaš primanja, plate niske, Vučić smanjuje platu, sve je otišlo u 3 đavola u ovoj državi. Šta ti radiš sad? Čitam knjigu. Šta će ti to pomogne, to čitanje, stvarno? Dobit ću dobru ocenu ako pročitam. A kakve dobre ocene, šta će ti dobre ocene? Pauza u videu da bi vam rekli da u sredu u 12 sati radimo velike pozdrave u kojima ćemo pozdravljati čak 50 osoba. Tako da nas obavezno zapratite na Instagramu, brzo sad idete u link u opis i imate 50% šanse da dobijete pozdrav u videu. Pa da se zaposlim, le. Ma hajde bre, danas ti se ni sa svim peticama ne zapošljavaju. Zna se kako se dobija posao. Sve preko veze ide. Ništa preko škole. Čovjek sa 3 fakulteta ne može da se zaposli. Šta meni znači elektrotehnički fakultet što sam završio? Kad me od jutra do mraka jebu. Jeli, pitam te šta mi znači? Šta ti znači čitanje? Zašto čitaš uopšte? Nepotrebne, shvataš? Da ni sa školom ne možeš ništa da uradiš. Samo propaliteti uspevaju u ovoj državi. Da gledaš da bežiš iz ove države. Kako? Nemoj da čitaš, to ti ne treba. Šta da radi sad, daj? Ništa, kradi. Ne znam. Pijem pivu, rakiju i šljivu, garo, slomit ću te živ. Šta hoćeš bre, ne mogu ni u WC da budem s mirom bre. Pa jedno mi se sere bre u toku dana, ne mogu ni tad da budem s mirom. Šta hoćeš sad bre? Se opet da turcu ko pijam do reka najveće bre tamo po kafane bre. Sere bre, kako to radiš bre to? Čitam knjigu, šta mogu da radim, šta? Da neću možda da šalim. Pa si ti lud bre, čitaš knjigu bre. Če dobiješ problem od čitanja bre. Ja ću tebe dobri problem, znači beži, čitam knjigu, pametno radim još. Idi masne na cvrcam bre, za drugaricu čitaj. Jao bre,
čale, moram da čitam ovu lektiru. Ko još čita lektire, čovječe? Evo najbre glupavi Matija, čujem, sve mu drugovi prepričaju. Kaže kao taba dođe u biblioteku, uzme ono što su deca pisala za čitalačku značku i to prečita. Evo, šta znači komarnik, šta je ovo, ko čita ove gluposti? Jo, čale, što moram da čitam ovo? Moraš da učiš, odnosno da čitaš, zato što to obogaćuje tvoj rečnik. Čitanjem postaješ elokventniji. I ne čitaš da bi dobio 5, nego zato što je zanimljivo. Možeš da saznaš neke nove stvari čitajući. A svi znaju da cure vole samo pametne momke. A tebe niko nije volao. A kako si ti onda nastao, ako mene niko nije volao? Pa čao, ti si mi rekao da me je donela roda. Divinium dare humanum stipere. Divitae apuzzo opinion vilenissim serviti sunt apuzzo flamen impiero. To je moj otac. Evo! Evo! Znaš šta, bibliotekarka mi je rekla drugi deo, pokrštavanje Srba i plus istorija Srba od Kostasa Iračeka, samo je za mene čuvala. Jel to nije sjajno? Istorija Srba, čekaj mi koje izdanje, jel to ono što sam ja čitao onaj na ono... Ne, produžena verzija. Produžena verzija, Produžena, to ti pričam. Expanded, jes, to je ta. Jes, to je ta. Ne znam, se ne ljutiš što nije bilo od Hajnca, bilo je Iraček i Hajnca, ja sam rekao od Iračeka. Jel si hteo možda od Hajnca? Više bih hteo da je Hajnc. Pa hoćeš da se vratiš da uzmem? Neka, dobro, da vidim, koji Irač je dobro, to mu je sin. Evo oče, odmah ću da krenem da ih čitam, čekaj da zabeležim stranu, tako. Pazi. Evo, istorije Srba. Ali to je na ruskom verzija. Kako na ruskom? Pa na ruskom. Pa da što nismo dogovorili preko leta na ruskom? Pa ne, sad na ruskom, a posle ćeš na nemačko, nećeš odmah na nemački valjda da prolaziš. Ali zar nije bio dogovor sad, Nemački, a Rusija za letnji raspust? Ne, moraš sad ruski, a nemački i francuski ćeš za letnji raspust, takav je bio dogovor. Da podelimo. Pa da bi ti bilo lakše. Nego više sam pročito, gledaj. Kažu, bubašvabe se pare u martu, a ne u februaru. Kako ja sam mišljao da se... Ne, to je greška, nije. Bubašvabe u februaru, a bubamare su u martu. Jao, kako sam glup čoveče, da, bubamare, ja to mešam zato što imaju isto one tačkice, da. Oče, u kom si ti razredu čitao lektiru za 7. razred? Mislim da je bio 3. razred, drugo polugodište. Ja sam u 4. Voli sam to! Dobro, koju si ti stranu? Ja sam u ovoj knjizi, koja? 79, a ti? Ja sam 37 strana. Više pročito, opet sam bolji. Dobro, sad ću te prestigam, čitat ću ovako. Nema šanse, ja ću sad brzo da čitam. Čekaj, te pročitam jedan su... Brzo čitanje, gledaj kako ću sad da čitam. Ne, čekaj, te pročitam. Sad ćeš ti da vidiš, ti ćeš od mene da budeš bolji, ma ti ćeš bre. Vragolane mali. Jeli bre, si mi vidio negde one papagajke? Koje bre papagajke? Ma ne mogu ih nađem, svinac moram popravljati. Pa kako papagajke bre, ja znam za motocagli za bredovate. Pa bre, ti si si igrao sa praci pre neki dan, nemoj me jebao sad. Ja se navata si stvarno ga Pa gledao sam i za šupe, nema ih, ja ne znam gde sada da tražim, jedino možda i za Avlije da nije. A nemoj da me iberašaš bre, da si znaš da je se ja da je vata s ovoj stvarima bre, pusti me bre viš da radim bre. Ajde bre, šta se tu zajebavaš, treba da nam popravimo svinjac bre čoveče. Pa viš da brani čito bre, čitam lektiru bre. Ma kakva lektira bre, motika ti je važna da nas jedino tako može da zaradiš za leba. Pa kako ti zaradiš? Samo radi motika, pa 12 sati radim na njivu i sa pracima se igram. Igraš se s pracima, pa ja se igram s kim. Ajde dolazi vama mi pomažeš, pusti te gluposti, to ti ne treba u životu. Vidi sad, ja... I da mi nađeš papagajke, obavezno. Ma pusti bre te papagajke, imaš moticangle, pa da se bava si bre. Moticanglama ne mogu da zavijem onaj šraf u svinac, ne možeš izleteći svinju na put, zgazit će kola.